i vaš status veze na Facebook profilu, kad ste stavile ono da ste u vezi. Wow, ti si saznajitelj. Stefan, jel se tebi sviđa Kika? Ti mi se sviđaš više od nje. Šta sad zapeo za mene? Pa lepa si mi, sviđaš mi se. I ti meni. I ti meni isto. Imam želju da te izvedem na pravi put, da ne budeš više aležajka. Imam i ja isto da tebe odvedem. Da ti kopam, da ti kopam. Ajde onda da se nađemo negde na pola puta, šta misliš o tome? La mia isti Miki. Ljudi, prelazim nas i Berišu da vidimo da li će Kika da bude ljubomor. Bok, nisam bila po live-ovima već koliko. Šta imaš tremu od live-a? Ženska ima. Kako je ljubomorna, brate, na svaku drugu. Možda će i na nju da bude ljubomorna ako na nju budem prešao. Šta mislite o tome?